Have you ever felt? Are you listening? Pozdrav društvo i dobrodošli nazad u Dota 2 Reborn. Još jedan replay, iako sam rekao da ih neću snimati u Rebornu. S obzirom da će nekad se krašuje, izvinjavam se, ali ovog puta jednostavno sam rešio zato što prošle game sa Queen of Pain koji sam igrao, bilo je dosta failova sa strane mog tima i nije bio toliko zanimljiv game koliko je bio ovaj. Ja mislim da je njihov ceo tim ovaj game prediktovao. Pač, Anti-Mage, Sheriffind, Sheriff Shaman, Tusky Weaver. Dap, ceo tim je prediktovao. Ja nisam teo da prediktujem. I idemo mid sa Queen of Pain. Po meni je najbolje da se ide mid sa njom zbog toga što možete veoma brzo da krenete da gankujete i možete bukvalno da dominirate lane, pogotovo protiv padža. Sad neki ljudi vole da mu buđe, tj. Da buđe Queen of Pain treći skill. Ja sam to preradio, ali sam počeo da maksujem prvi. Zato što je mnogo bolji. Taj damage over time i sve to. Cooldown je mali. Pogotovo kasnije na četvrtom levelu, naravno što je veći, to se više smanjuje cooldown. I jednostavno možete više da harašujete, da kažem, protivnika na midu i da ga jednostavno držite podalje od creepova, od farma. Da ima taj neki strah od vas. Što poprilično je pola posla da dobijete lane, to jest mid. On već polako pada ispod pola healtha. Što je dobra stvar. I tu već kada uzmete par levela i to već možete da krenete i agresivnije. Sam malo zezno, ostaje se da vidim za last hitove koje je kako išao, pošto to me baš zanima. Queen of Pain volim da igram, inače. Iako je nisam pre toliko igrao, jednostavno sam, ja da kažemo, zavoleo, zato što je zaista jak heroj, iako, da kažem, mobilan heroj, znači da možete da lako ubijate, bežite, gankujete i ostale stvari. Znači, kad god možete, bukvalno bacite prvi na protivnika. Jednostavno... Bruzo Frbs Blood. Witch Doctor. Inače, Witch Doctor i... Tusk ili Weaver. Ne. Bože, Tusk ili Weaver. Witch Doctor, Legion Commander... su... Ja mislim, Srbi bili. Ne mogu da se sjetim, mislim, znam da su pisali na početku na srpskom. Ali mislim da su iz Srbije sad, po pisanju. Ali, ne znam, opet kažem, nisam siguran. Međutim, nisam teo da ulazim u bilo koju konverzaciju. Ja sam hteo da što bolje odigram. Obično kada se ovako random stvore naši ljudi u Doti, hoće da bude dosta failova. I onda, još ako znaju da sam ja iz Srbije recimo i to ne di bože jedan loš potez da uradim, to je ceo game. Možda sam mogao odavno da ubijem padža. Blinkovao sam se tačno iza creepa. U slučaju da pokuša kuku da hukuje creepa i to se i desilo. Ne bi me svakako ubio, ali za svaki slučaj nikad se ne zna. Morate gledati i te, da kažem, mini detalje. Nisam teo, mogu sam ranije, kao što sam napomenuo malo pre.
ali nisam hteo da rizikujem. Hteo sam da kill bude 100%, tako da je to. Dire's middle tower is under attack. Dire's structures are fortified. Jednostavno, sam hteo da igram safe, da kažem, i... To je to. Heroje koje sad volim u posljednje vreme da igram na midu, ukoliko pikujem Harry Pottera. Ukoliko pikujem carry heroja i da idem na mid, volim jako da uzmem Queen of Pain ili... Da. Ili Storm Spirit, a Storm Spirit je pain in the ass, bukvalno. Misovi su jaki u ovom. Nekako sam dospeo na prvo mesto less hitova. Iako nisam baš najbolje krenuo. Sad imam 22. Pudge je otišao, ja sam jednostavno rešio da isfarmujem ova tri creepa i nisam sigurno da li sam krenuo ono da gankujem, pošto imam šesti. Kad dobijete šesti, odete na bilo koji lane, jedan kill vam je sigurno zagarantovan. Na to budite sigurni, zato što je ovo prevelik njuk. 325 damage-a, range je ogroman, možete bukvalno da potrefite više od jednog heroja veoma lako. Tako da, slobodno, otidnite na neki lane, počnite da gankujete. Jer nema neke, da kažem, vajde stajati previše, to jest ostajati previše na mid lane-u sa Queen of Pain. Kada ste već šesti ili, ajde, eventualno sedmi level. Jedina možda greška malo koju sam uradio ovde što se tiče skill builda jeste da sam počeo da maksujem malo više scream, ja mislim, umjesto blinka. A blink je mnogo dobra stvar. Scream jeste nuk, da kažemo 300 damage-a na svakih 7 sekundi, to stoji, ali u druge strane ne znam. Nisam baš siguran. Čovjek već imamo 3 heroja i Taska koji je mrtav. Sam uzu kill. Weaver je normalno pobegao. I ovdje uzimam TP i vraćam se na mid. Da ponovo malo farmujem. I sad pošto je četvrti level, ovo je prevelik damage. Znači ovo je bukvalno, movement slow je 50%, a 60 damage-a gubi. To je prvo ovako, prvo mu nanesta automatski 125 damage-a, a onda u narednih 15 sekundi gubi po 60 damage-a. Što je poprilično puno. Ja sam njemu samo s ovim prvim skinuo skoro pola health-a, to je patch. Sad zamislite na nekog squishy heroja da bacite, palo bi ispod 50. U stvari da sam uzu blink, ja mislim, i da sam sad krenuo da buđim scream. Kažem, neko voli da buđi scream i blink, da bi mogao ono blink scream i tako to. Ali, bukvalno, ključ da igrate dobru Queen of Pain jeste da u početku, znači kada krene game itd. da počnete da uzimate solo killove, znači bukvalno 1 na 1 da kažemo. Ili jednostavno kada je neki team fight, bitno vam je da uzmete 1 do 2 killa. 1 kill ćete sigurno uzeti sa... Ovdje me je void. Možda sam trebao da scrimujem pre nego što se blinkovo. Ali nisam te opet kažem da rizikujem puno, ipak je to bilo dva heroja. Nisam imao za blink i scrim, zato nisam teo da se blinkujem, da se blinkuje vjerovatno bi poginuo. Teo sam da bacim prvi, ali nisam bio u range-u. Kako sam ih pokrešio da odstupim. Kupim TP i da se teleportujem u bazu, da se nahilujem. Tako da, bukvalno ključ Queen of Pain heroja, ukoliko želite da onako budete u prednosti, da steknete tu neku prednost do mid game-a, jeste da
ne pokušavate bukvalno da odmah pobijete ceo tim i ne znam ni ja šta, zbog toga što jednostavno trebaju itemi. Vi ste sa Queen of Pain, to je Queen of Pain heroj koji je u suštini skviši heroj, ima samo 3 armora i 720 healtha na 8. Levelu. I zbog toga vam ne bih preporučio da glumite Ramba sa njom, nego da gledate da uzimate bar po 1 kill u svakom fajtu. Naravno, ako možete mid da uzmete solo kill ili nešto, to vam je još bolja stvar. Tako da, a posle kad uzmete iteme i kada dobijete još levela, onda možete da krenete bukvalno da silujete ceo tim. Onda smo hteli Antimage-a i... Ovdje je bacio, ali meni pokazao da nije. Znači, ovdje sam video cooldown, ali ja mislim da njega to nije pogodilo i da uopšte nije uspio da baci. Nisam siguran šta se ovdje bilo desilo. Sad u replayu vidim da je otkucao kao cooldown na prvi skill, ali tokom gejma nije toga bilo, tako da ne znam tačno šta se tu desilo. Sad ovdje Antimage se negde uštekao tamo iza kule, ali negde da ga nismo mogli vidjeti, tako da... Jednostavno... Dođite, vidite, sad možda je, neću kažem greška, treba gankovati Antimage-a, ali za Antimage-a treba neko ko može da ga disable-uje, stanuje ili nešto slično. Queen of Pain nema takav skill, Clockwork ima, ali to je, šta ja znam, kuka i da ga, ne znam, možda bi mogli da ga ubijemo ukoliko bi to bila jedna dobra kuka sa kogzovima, pa da ja bacim ulti i tada da ga isilujem. Ali dobra, Clockwork je uzeo solo kill na Antimage-a, nije bilo lošo. Što se tiče itema, prvi item koji uvijek volim da idem na Queen of Pain jeste naravno Orhideja, zato što, ili Orchid Malevolence, kako god, da budemo malo profesionalniji, ali profesionalni kanal, ozbiljan kanal, nema tu, učimo Dotu sa Nikšom, jej. Ovdje su Weavera. Ja, da sam znao da je prošao tuda pored mene. Pošto Scream radi na to, to je 75 damage, ali mislim da bi ga ubio, zar ne? Koliko on ima? 4, aaaaj, samo da sam znao, mogu smo onako random da puknem Scream, uzu bi double kill, ali dobro. Tek sam sad skontao da je prolazio tuda. Ovo što nisam imao ideju gde bi mogo da bude. Mislio sam čak da je otišao tu kod Secret Shop i da se jednostavno teleportovao negde. Tako da je šteta za to, ali ajde, ne veze. Prilično ok start, imam 3-0, imam mnogo manje last hitova nego što sam se nadao da sam imao, tako da ćemo da isključimo ovo. Ali u suštini, s obzirom da imam 3 killa, nije toliko loše. Dakle, Orchid volim da pravim kao prvi item zbog mana, zbog silence-a koji je prebrutalan za Queen of Pain. I naravno dobijate bonus damage, attack speed. Tako da nije nikako loš item kao prvi item za Queen of Pain. A ovdje vidimo Pudge, Weaver, Shadow Shaman, Tusk. To su sve heroji, pa čak i naravno Antimage. To su sve heroji kada jednostavno se baci Orchid. Kada ga silencujemo, bukvalno su useless heroji, tako da bukvalno počeš i od Weavera. To mogu reći sve do Pudge-a, to jest svi osim ovog Antimage-a. Ovde sam jedva preživeo. Bukvalno jedva sam ovdje preživeo, ali sam preživeo, to je najbitnija stvar. Naravno, žrtvovat ću ovdje, kako se zove, Robe of Magi za, što tako zove? Sage Mask, bože, ja se izvinjavam, ovo je Robe of the Magi. Sage Mask ću da jednostavno preskučim zbog teleporta. Zato što je teleport dosta bitan i uvijek nosite teleport, ja to uvijek govorim i sam sebi dok igram, uvijek nosi teleport Nikola. Nemoj da nemaš teleport Nikola. 100 puta si mogu da preživiš sa teleportom Nikola. Ali eto, bukvalno toliko bilo opasno.
Da sam naravno crkao, jer se zajebo bukvalno i dao sam 400 gol da pađu, ali dobro, pađe odmah, posle toga umro. Znači ovo je bilo toliko glupo od mene da jednostavno nisam mogu da verujem šta sam uradio. Čak ovde ni teleport i ne bi pomogao Nikola. No dobro, radi mi nekad glupe stvari kao i svi mi u Dota 2. Tako da ovo je bila jedna od tih, sad samo da ubrzam pošto sam bukvalno mrtav. Dosta dugo. I nemam jedan set za nju, što me jako nervira. Užasno bih volio da imam set za Queen of Fame, imam samo neki item za ruku, nešto, nemam pojma. Ovo, neki uncommon chains, nešto kao ovde sa strane, nešto, nemam pojma, neka glupost. Volio bih da imam neki item za nju, samo ne znam tačno ni ko, ima par dobri koji mi se sviđaju. Ali eto. Da sam teo da bacim prvi na njega i bukvalno bi krenuo. Da sam imao silence, ubio bi anti-mage 1-1 bez ikakvih problema. Ali još ga nisam završio, 15. minut, boca buce, pola završenog, više od pola završenog Orhida. I 1-0 talisman za čisto malo veći damage. Onda smo jednostavno došli da uzmemo kulu. Ja sam uzao kulu što mi je dodatno pomoglo normalno za Orhid da završim. Odmah idem ka midu zašto vidim da njih troje bukvalno puša mid. I gledajte uvek kada Shadow Shaman postavi zmijice i oni bukvalno odstupe, znači ne borite se. Gledajte da uništite zmijice zašto jedna zmijica vam daje 38 golda. Kao što ste mogli da vidite, i to nije malo. S obzirom da imam valjda 10 zmija ili tako nešto. Tako da nemojte se plašite, jednostavno baš ako ćete vidjeti da ćete da umrete ili da zmijice ubiju, onda naravno odstupite od njih, to je zbežite. Ali u protivnom slobodno. Anti-mage je denied ovu kulu, ovdje imamo taska kako pokušava da beži. Umreće ovdje od prvog. Kada sam uzu kill ovdje. Kako volim ovaj njen smek, pa to je Bruka. Nije mi najbolji, najbolji smek mi ubedljivo od Phantom Lancera kada ubije, pa onaj dugičak smek, bolestan. Onaj psihodeličan smek. To bi je najjači smek u Dota 2, bukvalno, ali i njen smek je ovaj, obožavam. Isto je tako bolestan kada ubije nekog i to double kill, recimo kao sad. I imam za par sekundi završenu Orhideju, što će mi omogućiti da još lakše ubijam ljude. Posle Orhideje bukvalno odmah idem na Aghanim Scepter, zašto je cooldown onda za ulti jako, jako mali. Sad ću da vidim. Scepter cooldown na 40. Sa 135 sekundi cooldowna, ulti vam je na 40 sekundi cooldowna i treći level to je 575 damage-a. Na svakih 40 sekundi možete da odradite, jer to nije normalno. Ovdje kao da je znao da sam tu. Ili jednostavno igrao safe pa je otišao back pošto nemaju kulu, što je nekako normalno. Sad sa Orhidejom mogu baš, ja mislim, bilo koga da ubijem jedan na jedan, baš bukvalno bez problema. Tu je bio i Weaver i Anti-Mage. Tu sam vidio Weavera i nisam teo da nastavim. Čekao sam da dođe Witch Doctor i Clockwork sa mnom, nisam teo jednostavno da ulazim sam. Jako lepa kuka. Onda sam uzao double kill ponovo.
Ali sam umro, aha, od te... Ali sam se baš pitao šta me ubilo, nisam ni skontao da mi je bila zakačena ta glupost viverova, tako da to je definitivno bilo to što me, da kažem, ubilo. Pošto to isto skida overtime damage, tako da, nažalost, me je to završilo. Ja ne znam kako nisu ovdje ubili Legion Commandera. Zato što je Shadow Shaman fokusirao kulu sa zmijama, verovatno. Još je ovdje uspeo da ubije tu Skara. Ona se promašio prvi, ali dobro. Pa zmijenice su mi dosta skinule. I to je to, to je kad jednostavno nemate armor i health, onda je malo opasno da radite, ali ovaj, to je da ulazite tako i... I kao što vidimo, imam Blink 3 i Scream isto 3. Trebao sam nešto odavno unaprijediti. Mislim da bi u ovom slučaju najbolje rješenje bilo da sam maksovao Blink do kraja prvo. Pa tek onda Scream. Ali dobro, može i ovako. Nije ni ovo loše toliko, ali... Sviđa da je patch hukao sam i da Void jednostavno nisi treba da nastane tim putićem, jer on može mene da vidi preko, ja mislim. Ili možda, šta ja znam. Nisam teo tu da samo da prolazim, eto, čisto da me ne bi možda hukovao. Sam poslao samo jednu iluziju koja je stala, pa je to sad već malo onako. Jep, i tako sam imao za Rampage u ovom gejmu. Bio sam super srećen. Ovo je prvi Rampage da sam uzao sa Queen of Pain, mislim, od kad sam počeo da igram Dotu. I baš Fido. Svi su se lepo poređali, onako, po skillovima i sve. Scream je sad maksovan, tako da bukvalno delim jako puno damage-a u jako kratkom vremenskom periodu. To je baš strašno, sad pošto je early game dosta, već su svi otprilike živi. I ovo je bilo sad već malo i strašno što smo ostali ovdje. Možda sam još jedan kill, opet sam mogu jako lako da poginem ovdje, anti-mage je bacio ulti, ali me nije ubio. Što je dobra stvar. I ovdje ovaj, sam počeo da pravim, kako se zove, Aghanim Scepter. Koji, kažem, samo 40 sekundi za ulti je brutalan. Tako da da, to je bio prvi Rampage koji sam uzeo sa Queen of Pain ikada. Ali, sve to bilo zbog toga što jednostavno sam dosta veći level nego oni što su, bar se meni čini. Hero level da imamo 14-13. Da, definitivno, oni su, znači, top level im je Weaver, ne kažem, anti-mage i Pudge koji su 11. level, dok sam ja 14. I to mi omogućava mnogo veći njuk zbog ultija samog Screama koji mi je skroz unapređen, da kažemo, i konstantnog blinka. Ja na svakih 6 sekundi mogu da radim blink, scream, blink, scream.
Prvi skill je naravno, kao što sam rekao, prebrutalan. Ulti deli 450 trenutno damage-a i bukvalno radius je... U stvari ne, sada deli 390, ja se izvinjavam, 450 je sa scepterom. Ja se izvinjavam. A wave ide kroz 450 radiusa, tako da to uopšte nije malo. Jako lako možete da bacite ulti na više od 2-3 heroja, znači bukvalno on je na ceo tim ukoliko se nekako lepo postavite i oni da se tačnije nekako glupo postave, tako da kažem. Ovde je sad krenulo prosiravanje, tu je bukvalno njih troje, četvora, ja mislim. Ubio sam Weavera, jako lako. Silencao sam Shadow Shamana, opet double kill. Ovde je Legion uzu kill, a teo sam taj triple kill jako i čak je došao i anti-mage i na anti-mage bi krenuo bez problema zato što pun health-a, sve u full, sada samo za triple kill, ovako sam nekako iskulirao pa sam se kao teo vratiti nešto. A s obzirom da imam silence, mogli smo bukvalno bez problema ubiti anti-mage-a da sam se vratio i ja ponovo imam ulti, što je dobra stvar. Mogu sam da se blinkujem na bilo koga sad, već ono... Ne znam zašto nisam ovde krenuo. Ali stvarili ste otprilike sliku kako je najbolje krenuti sa Queen of Pain da bi na kraju bili zaista jaki. A to je kill po kill, kill po kill, da dobijete advantage u levelima, da dobijete bar, da završite ovaj orhid i možete bukvalno da krenete da ubijate. Sljedeći item koji sam krenuo da pravim jeste Hex. Zbog toga što je isto jedan od jako dobrih, znači onda imate slow, imate orhid kao silence. Ovdje su se lepo poređali, dvoje sam nažalost, nisam anti-mage-a. Mogu sam da ukradim kill, ali jednostavno nisam teo. Samo da sam bacio scream, ubio bi ga, ali jednostavno nisam teo. Ali sam se zato vratio za Tuskara. Tako da, eto. Na god lajku. 18-2-4 mi je skor, prilično lepo sam igrao, mislim, ovaj game. Igrao sam, da kažemo, safe. Nisam se previše rambojsao. Jednostavno sam čekao pravu priliku i prave momente da uzmem killove. Sa screamom možete da stilujete killove. Mislim, ja sam... Nisam siguran da sam par puta ukrao ovde. Nekome jesam definitivno, ali u suštini... Ukoliko želite da se što brže nafarmate, jer stvarno, jaka Queen of Pain, teško je nešto raditi protiv nje. Koga je Pudge ovdje pokušao da hukuje, ja nemam pojma. Da, ovdje sam definitivno ukrao kill. Nisam znao da je liko ostao tu, ne znam zašto je ostao tu, ali ide. E sad su meni ukrali. To je karma, to se zove karma. Kad ja nekom ukradem, pa onda posle toga neko ukrade meni. Dobro, to je okej, to je Dota.
Valjda sam failovao screen. A, dobro. Mislim da mi je dozvoljeno. Ne smo mislili da je možda anti-mage ostao na ancientima, da je farm, pa smo kao došli, međutim, ništa od toga. Ali upravo čujem Vivera sad u replayu kako ulazi u Invis i to. Da li je bio negde blizu? Nemam pojma. Naravno, nećemo mi da tankujemo Roshana. Ono sam mislio da ostavlja meni, ali nešto, ali uze ipak na kraju. No, dobro, realno meni ne treba, ja imam blink na svaki 6 sekundi, mogu da pobegnem ukoliko hoću i imam i silence i prilično dobro sam igrao, teško da bi iko krenuo na mene sad ovdje, koga smo videli da ovdje je došao. Ja ne znam zašto sam to tu uradio, ali... Mislim, očigledno nismo, da, nisu imali var, te ja sam postavio var, ali eto. Nismo se posrećilo nešto. Rozi je Weaver. Dobro. Ja mislim da je pobjegao, da nismo uspjeli da ga ubijemo. Čujem. Tu je bio. Ja sam mislio da se jednostavno teleportovao, pošto nismo imali vision tu na njega i kad smo došli već nismo ga vidjeli, tako da. Bilo bi baš bilo epic da se animacija recimo tako da on ulazi u Invisite da čuje baš u pravom gameu ukoliko je da kažemo u nekom range-u ili tako nešto pa da znate da je tu negde ili ne znam da bi to baš bilo cool, ali... Evo da sam pogodio troje. Bludge-a, Weavera. No je bilo fino. Isto što je dobro za Queen of Pain jeste što možete idete na Skadija. Skadija je isto... Jako dobar item. Silencao sam pravog anti-mage za divno čudo. Nisam uzao taj kill. A koga sam bio ubio uopšte? Shadow Shamana, da. Uopšte nije loš game bio što se tiče mene. Ja sam baš onako lepo igrao sa Queen of Pain, uzao sam i Rampage sa njom. I sve to, u suštini... Kažem, otprilike kao što sam ja igrao, mislim da nećete puno pogrešiti. Jao, što nisam skrimovao? Što nisam skrimovao? Jao, bože... Možete se osjećati ovako slobodno, da kažem, u ovim situacijama kad imate malo health-a i to da vas niko neće ubiti. Zašto jednostavno imate blink? Sve što treba da imate jeste malo brži refleksi, da vidite kad neko dolazi, da jednostavno možete da se blinkujete na vreme i to je to. Faktički imam završen Sight of Ice. I opet, sam se pojavio, bacio sam ulti i više od pola health-a je anti-mage otišlo. Nisam uzao kill, ali dobro. Sad sam se radim. Dešava se. Ja nisam tada idem u bazu i neke ostale glupe. Možda se jednostavno mogu da se
tek, ne znam, da odem u bazi da kupim Boots of Travel i da se teleportujem nazad, ali... Eto viš, doktor mi je dao malo HP, a što se tiče mana, 16,2 po sekundi, šta ja znam, nije najbolji mana regen, ali je okej. Okay. Nemam još za ulti, ali uskoro ću imati mana i za ulti, tako da ni to nije neki problem. Brzo se to napuni. Tako da imam završen Hex i još pritom na to imam 3010 golda, što je. Kad sam vidio da mi je dao mana, rekao, šta da idem nazad, rekao, idemo bre, pa šta bolje, bolje. Opet sam failova taj scream. I to bi bilo to što se tiče Queen of Pain, nadam se da ste uživali u ovom gejmu. Ja definitivno jesam, lepo smo ih pokidali. Ako ste uživali, ostavite like i podelite ovaj video, puno puno bi mi značilo, stvarno. Close game. I ukoliko ste novi na mom kanalu i želite jednostavno da vidite još Dota 2, subscribeujte se da biste bili među prvima da vidite video itd. I to bilo to. Kao što znate, možete ostaviti u komentarima nekog heroja kojeg bi možda volili da vidite. Na kojem lane-u, može i to što da ne, malo da se zabavimo, samo nemojte neke nemoguće stvari da mi ostavljate, tipa, ne znam ja, Shadow Shaman Jungle, to reće da radi. Tako da ostavite kako bi volili da vidite što na mom kanalu da igram. I to je bilo to. Pa se vidimo u sljedećem videoklipu. Ostanite sjajni. Čao.